Ove godine još jedna grupa đaka osnovne škole Heroj Janko Čmelik obeležila je završetak osnovnoškolskog obrazovanja. U svečanim odelima i elegantnim haljinama mladi momci i devojke priredili su program za svoje učitelje i roditelje u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Na programu koji su učenici priredili bile su recitacije, narodne i moderne pesme, čitani su sastavi na temu uspeha i ciljeva u životu, a proglašen je i đak generacije. Zadovoljno i da sam uspeo nešto u životu i očekivao sam to. Učenicima su u realizaciji programa pomagali profesor srpskog jezika Sava Đurđević i Andreja Dvornicki, profesor muzičke kulture, koja je organizovala đački orkestar. Đaci su se na kraju zahvalili svim nastavnicima, nekoliko reči o maturantima rekli su učiteljica Lidija Gedeljovska i razredni starešina Ivan Ječmen. Bila sam i srećna i pomalo i tužna, jer uvek su pomešano osjećanje u ovakvim trenucima, ali zapravo ponosna sam na ove svoje učenike, jer vidi se razlika od prvog razreda do sada, a zapravo, iako su oni porasli, sada izgledaju tako zreli, a zapravo su to one ista deca koju sam ja dočekala u prvom razredu. Najbitnije je da znaju šta znaju, ali isto tako da znaju šta ne znaju. Ono što ne znaju, da znaju gde da traže. A jedan put kada dobiju sve one svoje, znači, znanje kao tako, da znaju da ga upotrebljavaju kako u školstvu, tako i u generalnom životu. Direktor škole Janko Havran najuspešnijim učenicima podelio je diplome Dositeja Obradovića i zahvalnice, gde je naglasio da se maksimalni trud isplatio i da su svi ovi učenici izvedeni na pravi put. Još jedna generacija je za nama koja je uspešno izvedena i hvala mojim kolegama, nastavnicima od prvog do osmog razreda koji su radili sa njima, učili ih zajedno sa roditeljima. Hvala roditeljima sa kojima smo jako dobro sarađivali i znači svi zajedno, oni su nam ta zajednička karika, znači između roditelja čija su deca i škole, to je nastavnika pošto su naši učenici. Znači mi smo zajedno se trudili da im prenesemo maksimalno šta treba. Posle programa u pozorišnoj sali osmaci su se slikali u parku. Za ove mlade ljude obaveze nisu prestale. Predstoji im polaganje male mature koja će se održati 21., 22. i 23. juna, kao i upis u željenu srednju školu.